Я нам 2 лету, так это сам. Я дивала, я на Тереза там, а летуёй дали яблоки и ягоды. А мама я ниш, мама я и я никакого дотила не буду. Добро. Я ту. Я тут диви танцевок и папа. И папа, и папа. Чекай, то не цела прича. Ajde, šta se onda desilo? Tu je na primer. Je li išla putem i si išla je? Šta je si išla da radi? To moja to. Putem. I tu je najta slanjivuk i pitala krvam, gdje ti ide? A šta je crvenka pitala? Kod moje mate, evo tatu i ja, jada, plaću tam do bakina kuće. I? Vuk je otrčao prema bakinoj kući i? Baku i legao u krevet. Počnio se tako nota i ona je naišla crvenka pa. Da. I lovac Luka je isto to. Nije, šta je pitala crvenka pa Vuk? Niko ide. Nije li. Šta je pitala crvenka pa Vuka, Lara? Zašto imaš? Pitala ga je. Da to ima tako velike ruke, da te bolje čujem. I onda ga je pitala. Da to ima tako velika ruke, da te bolje pojedem. Wow, uplašili smo se. I? Šta je bilo? I je bilo. Vuk je pojao crvenkapu. I tu je naišao? Luka vlovac. I? Ine Luka vuka. Luka to je naišao je. Znači kaj ti ćeš poslati. I? Naišao je vuk. I? I ne. I šta je Luka vlovac izvadio? Svoj veliki? Nož. Nož i? A gdje su bacili Vuka? U budan stavili jedan kamenje i baka je dalje. I bacili su ga u budan. I? Kako ide na kraju? Čiča? Mita gotova je pita. A ne sad joj! Bravo, Laro!